dug, znaš ono. Nego novim dugovima pokrivaju stari dug, znaš. I, a glavnica se povećava abnormalno. Ono. Američki dug je već prešao famoznu 31,4 hiljade milijardi dolara. Ne znam da li sad već 33 ili nešto tako. Tako da će do toga pucanja dugova morati da dođe. Te suverene dužničke krize, takozvane, koja će da zahvati čitav svet. Ne samo nas. Ono. I to je jedno vrzino kolo iz koje se sada trenutno ne može izaći. A šta, pitao si nešto i za Bitcoin. Znaš, evo, Bitcoin je imao sad fantastičan skok zbog ovih problema u geopolitici, posebno ovaj, izraelskom ratu i ukrajinskom. Zlato je isto imalo, probijalo četvrti vrh. I ovaj, i to će države pokušati da upropaste. Znaš, jer oni, čega god se dohvata, oni upropaste. Svojim regulacijama, svojim taksiranjem, oni upropaste. Sve što je dobro, oni će da upropaste. A, šta ću raditi sa Bitcoinom u budućnosti? Kada vidi da Raja previše stavlja love u Bitcoinu, daj da im maznemo lovu, stavit ćemo ad acta, ono što se kaže, van zakona, Bitcoin. Eto, možeš da prebaciš te coine elektronski u neki naš državni coin u nekoj razmeri 1:2, eto, recimo to. Tako će upropastiti ovaj, te privatne kriptovalute. Zlato, srebro će najvratnije da zabrane ovaj, trgovinu da možda kupiš, ono. Nije to prvi put u istoriji da se dešava, posebno sa zlatom, ovaj, posebno sa zlatom, čak i srebrom. Tako da ovaj, ništa novo nema na... Sve samo ukradu iz istorije ovaj, šta je rađeno, tako oni rade. Misliš da će doći dotle da se zabrani kupovina zlata i srebra, jel? Da, da, da. Posebno zlato, najmanje više srebra. Jer Raja ne stavlja toliko love u srebro, nego više u zlato. Jer njima je bitno gde više Raja stavlja pare, koliko mogu da otmu. O tome se radi. Jer oni su otimači. Naš država ti otimač. Ono otima i uglavnom se raspadi, naravno, države dešavaju zbog vlasti. Jer zbog preteranog mešanja u ekonomiju, taksiranjem, krađom i ogromnom potrošnjom, znaš, tim neizbalansiranim budžetom. Znaš, eto ti problem. A rat je, šta najviše, ovaj, šta će najviše da upropasti sistem, to jeste inflacija. Ili ova stagflacija, tako zove, kako god. Uglavnom, inflatorni ciklus će totalno da razbuca ovaj, ekonomiju, a ko je najveći pokretač inflacije? Pa rat. Ratni ciklus. Tako da je sve povezano jedno sa drugim. Ne može ništa da se gleda izdvojeno. Znaš, mnogi ljudi gledaju Srbiju kao jedan izdvojni identitet. Odnosno, entitet, bolje reći. Mi ne nemamo identitet. Ono. Mi smo kolonija. Da. Ali kao jedan izdvojeni entitet i ovaj, ne vide da su ciklusi koji su s polja mnogo jači, imaju mnogo jači utjecaj nego unutrašnji ovaj, događaj, znaš. I unutrašnji ti mini ciklusi. Tako da, a zna se da velika riba jede malo i to je tako bilo i bit će. Sad, jedino na šta delimično ne može da se utiču u ovoj materijalnoj dimenziji, to je duh ljudi, posebno na individualnom nivou, tako da tu imaju problem sa tim. Evo, pitam te sad sledeće. Dođe ti klinac 15 godina i pita te gde ja da se usmerim? Šta ja da radim? Pa tu nema nekog odgovora, posebno sad u ovo vreme. Šta da mu kažem? Natere roditelje da se ovo ne desi sve o čemu pričam, znaš. A opet to je nemoguće. Sam Bog zna kako će ljudi individualno da prolaze u ovom svetu posle svih ovih dešavanja. Samo Bog za sve ti zna. Na individualnom nivou kako će to sve da ide. Ja mogu da kažem ono što je recimo Martin Armstrong rekao, da
200.000 najbogatijih Švaba, odnosno najpametnijih Švaba, kako kaže, ovaj, pobeglo tamo Južni Meksiko, Paragvaj, Urugvaj, a to 99% naše raje ne može da uradi. To će ovi bogataši sigurno naši da rade, da beže, glavom bez obzira. A uglavnom je problem što će da nastrada obična populacija. Jer u jednoj priči davno još sa mojim prijateljem Jasminom Topalovićem, tamo negde 2016. godine, govorili smo o tome da šta je ono što državni sistem i oligarhija i satanisti uglavnom žele da se oslobode. Kojih delova te piramide svih građana planete. Znači, na dnu su, ne znam, penzioneri, jer im smete zbog penzione krize i ogromne dubioze penzionog sistema. Onda, najsiromašniji sloj, pa idu tako, piramidalno, dokle god mogu, znaš, da odrade posao. Oni su pokušali sa vakcinama nešto da urade. Najvjerojatnije da će 20% ljudi ono, da ode zbog tih vakcina. Ja imam i u familiji takav slučaj. Šteta. Videli su da ne mogu ništa da urade time, pa je najsigurnija solucija depopulacije rat, odnosno nuklearni rat, gde će za 3 dana da može da ode i do 1/3 stanovništva. I to bez problema. I sad, evo, zamisli to sad da kažem nekom klincu od 15 godina. Mada, u njegovim godinama, već sam tad nešto počeo da studiram Bibliju, čitam, proučavam koliko toliko, već su mi neke stvari bile jasne tad. A sada, mislim, to sam samo čitao, znaš, u mislima je to bilo intelektualno, a sada će to ova generacija da doživi, da vide lično kako se to dešava. Tako da 90. godine naše bit će mala maca u odnosu na to šta će da se desi za koju godinu. Da već problemi kreću od ovde kod nas u Srbiji, od ovih izbora prokletih, tako da... Nema magičnog štapića da se ovo sve reši. Dok ne bude crash and burn, dok ne bude totalni raspad sistema, dok ne izgube totalno, da oni neće da se smire. Imaju sve poluge vlasti, svetske, posebno na zapadu, a on je dalje svetski finansijski centar sveta, i oni uporno traže false flag, ono 9/11 sa Rusima, da Rusi naprave neki pogrešan potez i da krene direktno tabanje ono između njih. I to će da se desi.